Kikinđanin Nebojša Sredojev pre 12 godina otputovao je iz Srbije i kao mašinski inženjer započeo velike projekte u multinacionalnoj kompaniji u Kini. Danas živi u višemilionskom gradu u kojem je stekao porodicu, ali ne krije da mu je krajnji cilj povratak u rodni grad. Pre tačno 12 godina kikinski inženjer mašinstva Nebojša Sredojev prihvatio je ponudu španske multinacionalne kompanije i svoj život započeo u Kini, u višemilionskom gradu Suzhou. Kulturološki šok koji je doživeo nije ga sprečio da deceniju kasnije stekne porodicu, da napreduje u preduzeću, da prihvati razlike, nauči jezik i stekne navike koje nije tokom života u Kikindi ni pomišljao. Suzhou ima nekde oko 10 do 12 miliona stanovnika. Pre 10 godina imao možda, ne znam, možete naći na Wikipediji, ne znam, 2 miliona stanovnika, ali sada je to znatno veći broj. Tako da 80 km od Šangaja, udaljeno, brzo se stiže tamo, znači brzim vozom ili autoputem, kolima ili kako god, tako da sve o svemu manje više je okej. Ja radim u kompaniji, u španskoj kompaniji, znači radim kao vođa inženjerskog tima za projekte i energiju. I otišao sam tamo pre 12 godina kad smo pravili fabriku, tako da je od onda sam tamo i sad vidjet ćemo kad ćemo se vratiti u Srbiju. Oženjen Ruskinjom zajedno sa sinom Lukom, svaki slobodan dan koristi za boravak u prirodi, za putovanja, istraživanje nove kulture i istorije drevne civilizacije, poštujući zakone države koje veliku energiju posvećuje zaštiti životne sredine, fizičkoj aktivnosti, kulturi i tradiciji, ali je najvažnije bilo naučiti jezik. Mi imamo taj neki, ajde kažem, neku bojazan na neki način kad odemo, ne znam, u neku zemlju, kako da se sporazumemo sa nekim ljudima, pogotovo sa Kinezima. Međutim, kineski nije teško naučiti. Možete neke bazične stvari naučiti, ne znam, za 6 meseci ili tako posle nekog vremena. Ja trenutno govorim, što kaže, i govorim uvek engleski i kineski, i pošto je žena Ruskinja, pričam i ruski sa njom. A sin Luka, on priča 4 jezika. Pričam materni jezik ruski, srpski i naravno kineski i engleski tamo u školi, pošto je tamo zahtevno da u školi pričaju taj jezik, tako da tamo sve naučio u školi. Bogato iskustvo stečeno u dalekom svetu poslužit će Kikinđaninu za nove projekte i poslovne uspehe. A možda baš tu energiju koju je prihvatio u najbrže rastućoj ekonomiji na svetu, primeni u svojoj zemlji, spremno i za nove poduhvate domaće pameti.